Mateva devojka Sanja rekla je da je Matej poslednji put zvao oko 21:30 i da je tada poslao snimak sa večere sa prijateljima i da se na snimku vidi da su na stolu tri flaše vina. Od trenutka nestanka Mateja Periša u noći između 30. i 31. decembra postoje mnoga pitanja na koje nema konačnog odgovora. Rečeno je samo da je mobilni telefon potpuno isključen i da sa njega ne dolaze nikakav signal, te da je policija uspela da dobije pozive i poruke od njega i do njega. Matejeva devojka Sanja rekla je da ju je Matej poslednji put zvao oko 21:30. Šta se dešavalo u klubu? Takođe su šture i nejasne informacije o tome šta se dešavalo u klubu pre nestanka. Prema onome što se pojavilo u medijima, Matejevo društvo je naručivalo i pilo veće količine alkohola. U klubu navodno nije bilo fizičkog sukoba, niti se pominjalo da je Matej umešan u bilo kakav incident. Došlo je do nesporazuma oko računa, međutim to je prošlo bez većeg incidenta. Svedok iz kluba rekao je da je oko 1 sat iza ponoći došlo do nereda i da su redari brzo reagovali, smirili situaciju i izveli dvojicu mladića iz kluba, ali je rekao da Matej u tome nije učestvovao. Umeđu vremenu pojavila se izjava svedoka koji kaže da u klubu te noći je bio razvrat i da su bile tuče. Beograđanin koji je kobne noći bio u istom klubu u kom je sa svojim prijateljima za barskim stolom kraj bine bio Matej, kaže da je oko 2 sata posle ponoći napustio klub upravo jer sve što se oko njega dešavalo više nije mogao da gleda. U to doba izbile su dve tuče u klubu, ali rešene su brzo. Obezbeđenje došlo i izbacilo sve aktere napolje, ispričao je Beograđanin. Nekoliko metara od mene video sam kako devojka šmrče supstancu za stolom. U jednom trenutku počelo je da je curi krv iz nosa, konobar je to video i odmah je pozvao obezbeđenje koje je dojurilo i izbacilo iz kluba, opisuje Beograđanin i dodaje. Obezbeđenje je bukvalno izdalo iz kluba onako sa krvavom glavom, a ona je polu omamljena vrištala na njih, grebala ih. Da situacija bude još bizarnije, u ruci je držala Bus Plus karticu umrljenu belim prahom, pošto je time sekla to što je sekla. U klubu navodno ne rade nadzorne kamere, pa je jedino zvanično saopštenje menadžerke Zorice Šestović. Ona je rekla da su mladići iz Splita to veče proveli u lokalu tik uz binu. Splićani nisu imali rezervaciju kao većina ostalih gostiju. Kada je prijavljen nestanak? Matejevi prijatelji nisu odmah shvatili da mladića nema. Kako Indeks saznaje, Matejevi prijatelji su se oko podneva na dan nestanka raspitivali za Mateja i kod vlasnika brodova pored Betmont hale. U policiji su se vratili tek u 18 časova kada je izvanično počela istraga. Da li je bilo upotrebe supstanci? Još je potpuno nejasno da li je Mateja kobne večeri konzumirao. Zašto je Matej naprasno napustio klub i gde je otišao? Čak i da je bilo upotrebe supstance, to ne odgovara na pitanje zašto je Matej istračao iz kluba u majici kratkih rukava, zašto je pokušavao hitno da zaustavi taksi, gde je želeo da ode, a da ni prijateljima nije rekao. Da je Matej glavni cilj bio da skoči u Savu, mogao je to da uradi odmah na izlazu iz kluba Gotik, koje se nalazi desno na Savi ili levo ili desno od kluba. Ali Matej krenuo u suprotnom smeru od Save, ka Karađorđevu ulici, odatle je okrenuo na jug, ulicama koje nisu pored reke.